izaberi pravi broj. Blic TV od sada na kanalu Iris 117, Supernova i Emsat 17. Moj dan, Blic dan. Sa nama je danas u studiju jedna od omiljenih srpskih glumica sa kojom je uvek zabava i smeh. Predstava u kojoj igra sa svojim kolegom Peđom Damjanovićem kaže kako sam se nadala, dobro se nisam udala. A da li se dobro udala, otkriće nam upravo Nataša Aksentijević. Nataša, dobar dan, dobro nam došla, kako si? Dobar dan, bolje vas našla, hvala na pozivu, odlično sam. I ja ti želim dobrodošlicu, hvala ti puno što si ovdje danas sa nama. Da krenemo od ovog Aleksandrovog pitanja. A ja bih prvo krenuo da si se onako obukla u skladu sa današnjim danom. Nekako proleće je stiglo, sve onako cvetno. Evo i... Da, malo pre si izneo podatak da će ovo proleće... 92 dana. Da, i trajeće 20 minuta duže. 20 minuta duže. Dobacila si da je to 20 minuta duže ambrozije i alergije. Ja proleće volim zato što pijaca postane dosta bogatija nego što je bila tokom zime. Tako da zbog toga volim proleće. Inače, što se temperatura tiče, tu sam veliki ljubitelj leta. Volim da idemo bosi i da nam bude vruće. To se meni dopada. Tako da to što je počelo proleće me raduje samo zbog te pijace. I zato što se završila zima? Da, pa što bi se reklo, još nismo izašli iz zimske depresije, a stigu nas prolećni umor. Tako da ćemo živeti tek u polovinom jula. Ali i Međunarodni dan sreće, pa nema bolje osobe u studiju od tebe. Da. Neko kad je sreće u pitanju, ti si glavna asocijacija. Pa hvala, to je baš ovako veliki kompliment. Ja se trudim negde da živim po tom šablonu, da je život previše kratak i da ne smemo da ga traćimo na loše raspoloženje i na neku sitničavost kada je u odnosi prema ljudima i prema situacijama u životu. Tako da uvek gledam da budem dobro raspoložena. I nekako to čovjek može da istrenira, verovali ili ne, ali stvarno to može da se nekako nauči, da otkloniš pre svega ljude, a onda i situacije koje te dovode u neraspoloženje. E sad, kad pričamo o sreći, brak. Da li si se dobro udala? Da, kad pričamo o sreći, brak. Pa ja sam se dobro udala, mislim, ako to može tako da se kaže. Ja ne znam sad šta znači dobro se udati. Da li si srećno u braku? Meni odmah to zvuči kao neka kalkulacija. A ja mislim da za jedan dobar i kvalitetan brak je važno da apsolutno ne postoji nikakva vrsta kalkulacije, nego da u taj odnos koji se zove brak uđete iz čiste ljubavi, požude i strasti. Mislim, to ne bi smelo da se sad zanemari. Mislim, mi svi pričamo o nekoj čistoj ljubavi, ali ako nemate strast sa svojim partnerom, onda treba da nađete drugog partnera. Ali kod nas u Srbiji definitivno taj izraz da li si se dobro udala uvek asocira na tu kalkulaciju. Pa da, ima. Ja sam čak imala neke bliske komentare u mom okruženju da kao, eto, izašla si iz Porschea i sela si u golfa. Pa mislim, i onda kao malo budu razočarani i prokomentarišu, ali kad prođe neko vreme i kad ljudi vide da ste vi srećni, nasmejani i zadovoljni zato što živite sa osobom koja vas usrećuje, onda nekako svi požele da tog Porschea odbace i da budu na vašem mestu. Ali eto, nažalost, ljudi baš tako kalkulišu i onda ulaze u odnose misleći da će dobiti nešto što može da nadomeste neke materijalne stvari. Ali to je privremeno. Možete da budete srećni sa iznajmljenom torbom isto 6 minuta. Ne verujem da sreća zbog skupe torbe traje duže. Da. Tako da je važno u odnos da uđete stvarno iz čiste ljubavi i ovo što sam već rekla iz strasti, da ta strast na početku bude jako snažna i ako je takva, onda se neće ugasiti ni kako godine budu prolazile. I kako izgleda onda brak sa Natašom Aksentijević? Pa da dobijete nervni slom. To je bolje pitanje za muža. Bolje pitanje za muža, ali ti si... A misliš da bi on to odgovorio kad bi ga pitali? Nervni slom? Šta misliš da bi rekao? Ne, on kaže, ja kad pokušavam ponekad s njim da se posvađam, zato što to rade svi ljudi koji su u braku, imaju neke nesuglasnice koje se pretvaraju u neke male mikro-mini rasprave koje mi volimo normalnim jezikom da govorimo svađe, nego danas to nije. Kad kažete svađa, vi odmah pomislite ne daj Bože na neko nasilje i nešto. Ne to, nego stvarno kad imamo neke nesuglasnice i ja kad krenem da se svađam, on kaže ne možeš mi ništa, ja sam rođen srećan. Tako da on je rođen srećan i ja sam tu samo da upotpunim njegovu sreću. Tako da dobro se mi slažemo, dobro funkcionišemo. Iako ja igram u naslovima koji apsolutno nemaju veze sa tim. Govore nešto skroz drugačije. Govore nešto skroz suprotno. Ali zapravo predstava kako sam se nadala, dobro se nisam udala,
I jeste priča o jednoj ženi koju ja igram, zove se Darinka, koja je u potrazi za savršenim muškarcem. Ona je mučena morala da isproba baš mnogo toga, kao i sve mi koje smo se dobro udale, morale smo da prođemo svašta da bismo našle onog pravog. Retke su žene koje eto tako imaju tu sreću i rođene su pod takvom zvezdom da taj prvi koji naiđe bude pravi. Ja mislim da ljubav na prvi pogled postoji, ali da baš ta prva ljubav ne mora da znači da je prava uvek i mislim da, da su jako retke takve situacije. Ipak morate budete malo u nekoj potrazi. E, Darinka prolazi kroz sve ono što se negde žene stide da kažu da su prošle, kakve su sve bilmeze, ako mogu da upotrebim tu ružnu reč, isprobale u svom životu, koliko su bile spremne da ih neko drugi menja, koliko su dozvolile da neko određuje kakve one to treba da budu, zašto ih nisu prihvatali takve kakve su. Ja mislim da većina žena koja dođe da odgleda ovu predstavu svakako kaže, ja, vi ste ovde ispričali priču o meni, ovo je moja privatna priča. Ali to je baš zato što ovaj komad, Dušan Janković je napisao tekst po mojoj ideji i ja sam htjela da ispričam tu priču da i to sve nešto, neka ružna ljubavna iskustva koje mi kao žene imamo, a svakako to se dešava i muškarcima, mogu da se predstave na jedan komičan način. I kada iz jednog takvog aspekta pogledamo te stvari, onda shvatimo da život zapravo jeste lep i zabavan i da ta naša potraga i put, iako bude težak i komplikovan, može u stvari da bude beskrajno duhovit i zabavan. E sad kad si rekla, može da se desi i muškarci. Da, sve, ja pamtim, ja dobro pamtim. Kao moja Slavica, šalim se, dobro pamtim. Može da se desi i muškarcima zapravo. Zašto onda imamo taj moment, pogotovo ovde kod nas, da žena koja je isprobala više muškaraca, kao što kaže lik iz tvoje predstave, je ona samim tim loša, odmah su to neka onako pogrdna imena. Da, promiskuitetna je. A muškarac koja je, što je više žena isprobao, on je sve veći mangup, sve veći frajer, on je sve onako poželjni. Baš postoji u predstavi. Predstavu je režirao Miša Obradović i napravio jedno fantastično rešenje u promenama scena kada mi menjamo apsolutno kostim kompletan. Napravio je jedne filmove sa nekim divnim ofovima od fotografija i videozapisa. I baš Darinka u jednom trenutku kaže, dosta mi je više toga da muškarci što više žena imaju su sve veći frajeri, a žene što više muškaraca imaju su sve manjeg i upitnog morala. Ja mislim da je to pitanje geografije, kao što je i pornografija pitanje geografije. Vi kada živite u Africi i stavite ogrlicu oko vrata i idete potpuno goli, vi ste normalna pojava u svom društvu. A kada biste to uradili u Beogradu, odmah bih uhapsili bi vas zbog ometanja javnog reda i mira. Tako da i kod nas je ovde i dalje taj neki patrijarhat gde je žena, eto, ako je imala veći broj muškaraca, isprobavala to. Ja ne govorim o ženama koje menjaju muškarce na dnevnom nivou i koji koriste... Da, mi pričamo o nekim normalnim... Što bi se reklo, zabava za jedno večer. Ne pričam o tome, nego pričam žene koje ulaze u emotivne odnose. Pa lepo je rekla Nataša Bekvalac. Lako je njima kada oni ne izgledaju ovako kao ja. Sad parafraziram, pa se u njih niko ne zaljubi. Kako su me prosili, malo sam se udavala. Baš to. Tako da ja mislim da žena ne treba da se stidi toga ako ima neka iskustva, naročito ako je u nekim godinama. Ja znači ne preporučujem promenjanje muškaraca za jedno veče, ali kažem da ipak treba isprobati kako bi znao da si naišao na onog pravog. I retke su, vratit ću se na početak priče, one koje mogu da je to prvi put kad se u životu zaljube u srednjoj školi, da shvati da je to čovjek njenog života i da će s njim živjeti do kraja. To bi bilo fantastično, ali to se jako retko dešava. Koliko je teško onda zapravo za jednu ženu u Srbiji, znači mora da ima malo muškaraca iza sebe, mora da uvek bude doterana, sređena, lepa, mora da radi, ali ne ni previše da radi, jer ako previše radi, onda ne može žena previše da radi. Ona treba da bude za kuću, mora da zna da kuva, ali mora da bude i lepa i doterana i da ima šminku i frizuru i da bude dobro obučena. Pa mora da trenira, ali ne sme ni previše trenira. Ako previše trenira, ona je onda sad pretrenirana, ona sad liči na muško.
Kako se izboriti s tim zapravo? Balans se traži tako što počneš da lažeš. Uvek kažeš ti si mi drugi. To je jedna super rečenica koja stvarno funkcioniše i dečaci vole u nju da veruju. Drugo, to da li si sad ti previše lepa ili ne, sređena ili nisi sređena, ja mislim kada nađete čoveka koji se organski, opet ću se žargonski izraziti, loži na vas, vi ne morate da budete sređeni, nego se on loži na vašu energiju i vaše biće i vi ste njemu najviše seksi kada izađete ispod tuša. Moj drug ima jednu super rečenicu. Dobra je ona riba, ali moram da je vidim kad izađe iz Dunavskog mulja. Pošto ja kao Zemunka volela sam da se kupam na Lidu. I ako iz Dunavskog mulja izađeš kao dobra riba, onda si prošla sve te testove i kriterijume. Tako da, negde ja mislim da smo u stvari mi žene nabile nama te visoke standarde i dozvolile njima da oni mogu da idu i čupavi, i nepočišani, i neobrijani u trenerkama i patikama da izlaze na razna mesta gde je neprimereno, mislim, na primjer u pozorište, gde je neprimereno da se tako dolazi. To smo sve mi dozvolile jer smo ih eto tako pustile. Kad mi budemo odlučili da oni moraju da izgledaju na određeni način, ja mislim da ćemo mi uspeti da ih ubedimo da treba tako da izgledaju. Znači, žene da postave malo više standarde. Više standarde, da. Mi eto tako, baš kao i ovaj moj lik Darinke, pokušamo u jednom trenutku, dajući sve od sebe, da uđemo u neki odnos koji se zove ljubav, pristanemo na ono na što ne bismo u životu pristali i nekako idealizujemo. To je negde ovako osnovna crta žena, da romantizuju, idealizuju partnere, da u stvari od njega koji uopšte nije takav izmisle da on zapravo jeste to što njima treba. Tako da mislim da žene treba da onako ne pristaju baš na sve, nego malo da se trude da dobiju ono što žele, jer sigurno će to i dobiti ako dovoljno jako žele. Ovo je prelepa poruka. Da. Pa mislim, ovako pričam sve dok me ne prekinete, vi kad me prekinete, ja više poruke slati neću. Kako publika reaguje na predstavu? Kako su komentari? Publika reaguje fantastično. Ovu predstavu smo odigrali oko 40 puta od premijere koja se dogodila prošle godine. Tako da jako smo zadovoljni, igramo svuda u regionu. Ono što je najinteresantnije, a to je da od 20. aprila imamo veliku kanadsku turneju. Kad kažem imamo, tu ubrajam samo sebe i sebi persiram iz jednog neobičnog razloga, a to je što je moj kolega Peđa Damjanović morao da bude u ovoj situaciji zamenjen mojim kolegom Sašom Joksimovićem, zato što je shvatio da on ne može da leti avionom i da će mu put od 8 sati predstavljati izuzetno veliki problem. Tako da je postojalo par dana nade moje da neću morati da ulazim u probe i da ćemo jednostavno staviti kofere i odleteti, ali onda se dogodila ta stvar da eto, Peđa nije mogao... Ja razumem taj strah i da ljudi postoje. Ja se isto, koliko se on plaši letenja avionom, plašim gladi. Tako da kad bi meni neko ponudio da odem, na primjer, u onaj reality gde oni gladni preskaču neke prepone i to, prepreke, imaju zadatke i ja bih se isto uplašila i odustala. Tako da ja razumem zašto je to tako. Nadam se da će kolega Saša, kako za sad izgledaju te probe i koliko smo probali, mislim da će se odlično snaći u svim tim likovima, jer Peđa je u ovoj predstavi igrao 6 različitih tipova muškaraca. Tako da će biti dobro i da će publika u Kanadi, u 6 gradova Kanade, ne mogu sad da nabrojim tačno, ali Toronto, Ottawa, Vancouver, Kitchener i tako dalje. Ljudi mogu to sve da pogledaju na Studio 011 informacije gde smo mi u kom gradu i gde mogu da nabave karte. Mislim da ćemo se dobro provesti i da ćemo tu našu ljubavnu priču ispričati na jedan duhovit i šarmantan način, baš onako kako je pričamo publici koja je do sada odgledala to. 28. ovog meseca marta igramo u Sarajevu i tome se jako radujem, jer tamo smo uvek jako lepo prihvaćeni. Ljudi vole, oni su negde mentalitetom dosta bliski nama i naš humor im je onako nešto što im je poznato, uživaju u tome i uvek je velika podrška i velika posećenost. Za sada sam jako zadovoljna kada se dogodi u sali da ostane 3-4 neprodate karte. Ja kažem, jo, ljudi, mi nismo rasprodali. I onda shvatim da možda ne bi trebalo na to da se navikavam, jer u današnje vreme je jako teško rasprodati predstave.
Hvala ti puno što si bila danas sa nama i što si nam dala ovako lepe poruke. Da, hvala vama što ste me pozvali. Ja ću uvek doći da pričam ovako neprestano, da ne zatvaram. Ništa, kad se budeš vratila iz Kanade, eto tebe ovdje. Onda da nam ispričaš utiske. Da, doneću neke poklone, tako da nadam se da ćete me pričati. Tetka iz Kanade, može. Tetka iz Kanade dolazi. Hvala ti još jednom. Hvala vama.